internet, ki ga omenjate kot slabega, jaz pa vidim internet kot nekaj zelo pozitivnega, kar nas povezuje, kar širi znanje, kar omogoča res komunikacijo z ljudmi, ki jih nikoli v življenju ne bi srečal, pa so ti zelo blizu, recimo. Ali to vidite tudi kot negativno? Da li u svakom pozitivnom imate i negativno? Da li u negativnom je pozitivno? Znate kakav je simbol Yin Yanga? Sve vam je jasno. Ne može ništa da bude 100% loše. Uvek u tome ima nešto dobro. Zato se internet najviše hrani kroz negativne vesti. Jer sve što puštamo mi pozitivno, on mora 100 puta negativno da pojavlja. Zašto su sve vesti, pa nažalost i ovi YouTube kanali, kad im govorim nemojte više da stavljate te glupe naslove, prestanite sa tim, stavljajte pozitivne naslove. Ne, ljudi kaže imat ćemo veću gledanost. Rade za sistem, a nisu svesni. Znači, internet, kao i sve u životu, ima dobri stvari, ali izrazito negativno. Jer vi na internetu možda nađete većinu dobrih stvari, ali kad pogledate kako se ponašaju ljudi, kako se ponašaju dnevno političke novine, medije, mainstream, to su sve loše informacije o loše vrste. 99%. Ili su jednostavno nekog senzacionalni, nema veze, polom ih jezik. Ne da mi se da kažem tuđu reč. Znači, žele da nešto izbace kao čudo, kao, ili ne znam ja, važne su gole žene, teraju nas uvek na požudne misle. Ili nas teraju na strah. Čovek ne može da razmišlja požudno, ali može da razmišlja kroz uzbuđenje, kroz strast. Jer strast je zadovoljstvo duše, a požuda je zadovoljavanje ega. I ako taj zapadni sistem živi na zadovoljstvu svog ličnog ega, bez obzira na sve one ostale šta će da radi. Zato su imali kolonije, zato su ubijali kralji svuda po svetu. To je taj zapadni egoistički sistem. Naš sistem nije ni istočni. Jer istočni sistem gleda da uđe u sebe, da osvoji svoju nirvanu, zadrži svoju nirvanu, bez obzira na okolinu sveta. Mi smo drugačiji ovde. Mi smo iznad Isuka i zapada. Mi želimo da predamo. To je predavanje. Ono što sam ja saznao, predajem drugome. A taj nek radi s tim šta ga želi. Slobodna volja. Ne uzimaj zdravo za gotovo misli nikoga. Pa kaj je ta 19. avgust, ki ste ga napovedovali in omenjali? Kaj se je takrat zgodilo? To je pred kratkim bilo. Tamo 2013. sam računao, znači, Vinčarskom kabalom, numerološke vrednosti i video sam cikluse. Imate razne cikluse i mnogo ciklusa. Kao što svaki čovjek ima ciklus života, tako svaka država ili svaka regija, a cijela zemlja ima udah i izdah. Postoje ciklusi. Tada sam najavio da će većina našeg naroda se vrati na ove prostore od 2021. 2022. 2023. do 2025. Posebno od naredne godine, ovde je već krenulo masovno. Ljudi kupuju iz inostranstva, vraćaju se. Neko će reći da je to zbog neke krize ekonomske, sutra možda rata, ali moramo da znamo da sve ovde na zemlji što se dešava posledica je onoga sa neba, zvezda i same majke prirode. Kada se nauče ciklusi,
onda ćete shvatiti da taj povratak korenima nema nikakve veze sa ratovima i ostalo, nego sa ciklusima. Pre 3 godine mi smo računali, bilo je nas 5, danima smo računali i dobili smo broj 19. avgust 2022. Kod mene u Vinčarskoj kabali govori o 2023. Da je to godina prekretnica. Međutim, postoji jedna začkoljica. Kalendar je naš. Nije calendare, nego kalendar. To je kolodar. Nova godina naša je počinjala u aprilu. To je onaj dan kada dolazi elektromagnetizam sa sunca. Vidim da neki ovde opet pokušavaju da vežu za datum. I opet su uzeli sad 2. ili 4. april, ne mogu setiti. Ali to je greška. Svake godine elektromagnetizam sa sunca dolazi između 2. i 21. aprila. I to je naša nova godina. Kasnije su novu godinu pomerili na hrišćansko 14. septembar. A još kasnije nova godina je pomerena na 1. januar. Tako da mi kaskamo 8 meseci za novom godinu. Mi smo već ušli u 2023. Odnosno 7531. naše kalendare. I prekretnica svesnosti stanovništva upravo se desila sada u avgustu. Da ste sigurni u sve to, pogledajte šta se dešava na nebu, tu astrolozi mogu dobro da kažu, pogledajte šta se dešava sa suncem, i vi ste svi čuli sigurno da je veliki broj ljudi od ove godine počeo da priča od avgusta, od septembra, sve, apokalipsa, u stvari kreće buđenje, dolazimo do približno te kritične mase koja će sledeće godine da se dogodi, gde će polje svesnosti stanovništva da se promeni. Ljudi već shvataju u kakvoj laži živimo, kakva vam je matrica sistema nametnuta da krade energiju od nas. Na ovim predavanjima govorimo o tome i kako se to radi. I uskoro će ljudi preći da imaju tu mogućnost da ostvare zlatnu vladu. To je dobitak zlatnog doba Boga čoveka. Jer dok god živimo kroz emocije, misli i osjećanja negativno, naše električno polje pravi auru sa monoatomskom zlatom ili monoatomarnom zlatom koju neko uzima od nas. Onoga trenutka kada čovjek napravi zlatnu auru, nema bolesti i nema starosti. Prekretnica je ove godine, a ona se vidi upravo po razumevanju čovečanstva šta nam radi. V kakšnem času živimo, resnično ta leta, recimo zadnje 2-3 leta, to je nekaj tako zelo posebnega, da tisti, ki tega ne opazi, mislim pa ne samo zato, ker smo bili zaprti, ampak res kot odnos do sebe, do življenja, do sočloveka, druge misli, druge občutki, vse je resnično drugače. Mi se onako šalimo kad kažemo ja već mogu etar da uhvatim rukama. Toliko se spustilo, mislim to je figurativno, razumete? Toliko se nebo nisko spustilo da već mogu da uhvatim. I shvatili smo jednu stvar, da kada istinu propustimo kao električni provodnici ljubavi, kroz sebe, odnosno pojačivači te energije, istine, znanja i ljubavi, davanja,
neovisno da li me je čuo 1.000.000 ljudi, 100.000 ljudi ili 5, moje reči, misli i vibracije su puštene u etar. A etar je tako ljudsko da već ljudi koji su na tim približnim vibracijama sve to hvataju ma gde bili. I počinjemo isto da mislimo. Ili slično. Prava fizika. Ono što je Tesla uradio sa svojim eksperimentom 1903. kada je sa Wondercliffom kao svetlio je New York, a ljudima je aura bila beličasto plavo zlatkasta, a oni su se uplašili, a u stvari Tesla im je obnavljao auru. To će upravo sada da se desi na energetskom nivou. Zato se i napada sve ovo, zato se rade sve ove tehničke varijacije sa ljudima na raznim načinima, ali oni ne mogu da uspiju. Jer morate jednu stvar da shvatite. Sva tehnologija, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, Pink televizija, svi oni rade na istoj frekvenciji krađe energije od ljudi. I oni uvek prate svesnost, nivo svesnosti čoveka. I žive na svesnosti čoveka. Svesnost čoveka ide na kvantni nivo. Zato se juri sa njihove strane da se napravi kvantni internet. Ali ne mogu da uspiju. Kada to bude završeno, sve će se raspasti. Jer sistem živi na našoj svesti. A naša svest se hrani sa univerzalnom svešću. Univerzalna svest je mnogo brža nego što oni mogu da napravi. To pomeni varni smo, to pomeni človeštvo je rešeno ne glede na vse, kar se pojavlja okrog nas. Naravno, završeno je sve. Pogledajte decu koje dolaze. Imaju okrugle okice. Pa ko ih pravi? Odakle dolaze? Oni nas menjaju. Mi se menjamo sa njima, sa energijom koja dolazi iz etra, mi se menjamo. Tehnologija ne može da stigne. Ta tehnologija po kojoj su mi začarani, ajde tako da kažem. I dolazi do promena. A prvo i osnovno, samo ovo mora da znate. Proučavajući azbuku, proučavajući glagoljicu, iz budućnosti se stvara sadašnjost. Pravimo, oziroma zdaj vemo, da ljubezen poganja življenje, ne? Da je vse, kar pravzaprav nastane iz sile ljubezni. Kaj po vaše je ljubezen in kaj pomeni ljubiti? Zaljubljenost je poziv na ljubav. Ali ljubav je energija. Znate, prava ljubav, ne može čovjek to da objasni. Ja sam pokušavao to sve da objasnim na razne načine, ali sam ubacio na jedan drugačiji, to kažem, sveto trojstvo čoveka na materijalnom nivou. A to se odnosi i na muško-ženske principe i muško-ženske odnose, ajde tako da kažem. Jer to većinu ljudi zanima. Kako spojiti muškarca i ženu, kako žena i muškarca, dva univerzuma. Muškarac je elektricitet, a žena je magnetno polje. Sve se vrti oko žene i oko novca. Novac je isto magnetizam. Prvo i osnovno u čoveku je pogled od svetog trojstva. Ako ja u pogledu nemam ljubavi prema onome što gledam, ako gledam ženu ili ako gledam prirodu, ako ne mogu da se zaplačem na toj lepoti, pa ja ne znam šta je bilo. Ako ja u svojim rečima ne mogu to da izrazim, ne mogu da prenesem, ne mogu emocionalno i osjećajno da pokažem, da volim,
onda ne mogu da dođem ni do trećeg svojstva svetog trojstva, a to je dodir. Jer dodir žene ili dodir uopšte svakog čoveka ništa ne vredi ako vi ne možete da njima dodirnete dušu. Znači, dodir duše, pogled, reč i dodir duše. To je ljubav. Baš lijepo, hvala. Nisam još... Pa što ću pesnik sam? Da, vi ste pjesnik, upravo tako. Lahko za konec vseeno, tam, kjer smo tudi na začetku omenila, rečeva kaj o kozmičnem človeku. Sliši se nekaj, kar je zelo daleč stran, pa hkrati nekaj, kar zelo močno potrebujemo, ampak zanima me ta kozmični človek zelo močno utelešen, konkreten, tu in zdaj na zemlji. Prvo i osnovno čovjek mora da zna da je sastavljen od dva principa. Muškog i ženskog. Muškarac i žena. Kod žene je dominantan taj ženski princip, kod muškarca je dominantan muški princip. To je sasvim normalno i to ne može da se promeni. Da bi čovjek bio kompletan, on mora u sebe da ima ženski princip. Ženski dominantni princip koji ima muški u sebi. Zato volim da kažem da nikad ne tražite drugu polovinu nego druge 2/4. Mi kada uhvatimo svoju osobu za ruku, pravimo slovo M. Pravimo na izmeničnu struju. Naše polje je mnogo jače, jer žena pojačava 7 puta mušku energiju. Ako muškarac nešto želi da učini, da stvori, i tu ga podržava žena, 7 puta je jače. Ako žena ne želi to što muškarac želi, uništit će ga. Znači, kao muškarac i žena postajemo jedinka, postajemo snaga, postajemo mnogo jači nego što treba, što možemo da budemo, kao jedinac, kao pojedinac. Kosmički čovjek shvata da je stvaralac energije, da je stvaralac struje, polja, i tada otkriva suštinu svog postojanja. Penjemo se na mnogo viši nivo i zato nam je potrebna ljubav. Iskrena i prava ljubav, sloboda i razumevanje i poštovanje. Kada sam dobio, a sasvim slučajno to ne postoji, repliku kamena u obliku jajeta koje je pronađeno u Lepenskom viru i staro je nekih od 8 do 10 hiljada godina, videli smo da je taj umetnik nacrtao sazvežđa koja su bila iznad njegove glave kada je on živeo. To jaje u stvari predstavlja osnovu za vinčarsku azbuku i za našu azbuku. Ali jaje kao jaje, taj naš predak umetnik pokazao je da je on to jaje i da su ta sva sazvežđa u njemu. Nećete verovati, to jaje je podeljeno onako kako je Tesla rekao, ko sazna tajnu broja 369. 369. Na tom jajetu možda pronađete i 6 i 10. 6 sfera kosmisa, čije je dimenzije dao Njegoš u Luči mikrokozmo i koristi se tetraklisom, Pitagorinim, a u stvari to potiče mnogo pre Pitagore, je isto dimenzija, to su isto dimenzije svemira. Istražujući sve to šta su znali u Lepenskom viru i u Vinči, sa sigurnošću mogu da tvrdim da ljudi Lepenskog vira, Vinče, Tripoljske kulture nemaju nikakve emocionalne i mentalne veze sa današnjim čovekom, jedino im je fizički izgled
Pela bio sličan. Oni su mogli da putuju svojim duhom, vremenom i prostorom. Zašto to odgovorno tvrdim? Zato što nad njihovim pločicama možete da vidite sazveža koje se ne vide na ovoj hemisferi. Ili se ne vide tek tamo negde južno od Atine. Sigurno nisu bili turisti na Kritu i u Egiptu. Već su mogli duhom da putuju. To je kosmički čovjek koji čeka nas. Kada se oslobodimo matrice koja nam oduzima znanje i koja nam krade energiju. Tvoja misel je šla zdaj skozi naš eter in naj potuje naprej k tistim ljudem, ki jih zanima in ki jim je to blizu. Milan, Budite dobri ljudi, govorite ono što mislite, ono što osjećate, naučite da poštujete tuđe emocije i osjećanja, budite bolji ljudi. Što nas više bude dobro, što nas više bude delilo, šta god, ono što imate, sistem će pući. Jer zapamtite ovu zagonetu i rebus. Neko mi je rekao zašto rebus? Pa kad čovjek govori rečima, duša slikama, Bog brojevima. Kada vam postavim rečima, vi ćete vidjeti sliku. Znači, zagoneta je ovako. Da bi probušili gumu, potreban je jedan ekser. Da bi gumu oštetili, potrebno je ekser da izađe iz gume. Gde je odgovor? Nema ni eksera, nema ni gume. Sve je misao. Kada shvatite, razumete i prihvatite ovo što vam kažem, sistem će nestati. Zato vas sistem laže i plaši. Verujete u laž, koje ne postoje. Sistem ne može da opstane ako nas budeš mnogo dobrih ljudi. A sve ih je više. I svaki dan upoznajem takve ljudi. Prekjuče u Kruševcu. I jedna gospođa na predavanju počne štuca. I kaže ona, ja se izvinjavam, ja štucam samo kad čujem istinu. I kaže, nije mi se 6 godina to dogodilo. I štucala jedna nekoliko puta za vreme mog predavanja. A meni se dešava kada govorim istinu da počinjem jako da se ježim i dlake da mi se dižu. To sam tačno vidio. Energija, verovatno jaka energija. I samo počnem da se ježim i da se dlake. I svako reaguje na svoj način. Ovo je bilo jako zanimljivo. Kaže, štucam samo kad čujem istinu. Samo kad čujem istinu. Da. I to žena pred svima onako, kaže, eto tako. Jedna druga žena zaplače. Ona plače. Dešavalo mi se na predavanju, žena me priđe, kaže, ja sam bila u crkvi. Kaže, meni nešto palo s ramena. Oprezan sam se tu. Znate, najopasnije je kad čovjek umisli neke stvari. I stalno sebe mora da preispituje. Jer lepo piše u knjizi Lanac ljubavi, ne daju ti anđeli znanje, već demoni pa se smeju tvoje gluposti. Zato mora čovjek da proveri mnogo informacija. Moja prednost je što sam umetnik, nisam naučnik. I onda ljudi iz nauke me pričaju njihove spoznaje, koje ne mogu javno da kažu baš zbog titula,
ili zbog svojih radnih mesta, da ne bi izgubili katedre ili ostalo, direktorske pozicije ili šta ja znam. I onda imam tu mogućnost da budem i sa običnim ljudima koji čekaju da kažu svoje spoznaje nekome, ili roditelji da mi kažu šta im deca pričaju, jer žele to nekome da kažu, a ne smiju doktorima da im ne bi oduzeli decu, vakcinisali decu ili šta ja znam, proglasili decu ludom. I dobijam informacije sa svih strana. Ali u poslednje vreme mi se javljaju jako moćno potkovani sa novcem ljudi. Jer su shvatili da ne ide više. Da dolazi sada vreme savesti. Sad je stiglo na naplatu. Kopka iznutra. I sad traže odgovor. Pa dobijam informacije od njih. Tako da sam ja informisan sa svih strana i glasnogovornik onoga što dolazi. Ali samo kad proverim to kroz svoju ličnu spoznaju. Jer, pazite, ne mogu ja da pričam ono što mi je rekao Pera, što mi je rekao Mika, rekla kazala. Ali ako dođu 10 njih, a ne poznaju se međusobno, i govore slično ili isto, ja to kad ukrstim, ja dobijem tačku osnovca. Pa kad nju posle proverim, to je to. Milan Nikolić iz Ana, hvala za ta pogovor, za ta res bogat pogovor, poln informacij, ki nam bojo dale misliti. Pesnik, pisatelj, vaše knjige, bomo dali v spodaj link, lahko pridejo do vaših knjig. V Sloveniji jih zaenkrat še ni, ampak nikoli se ne ve. Doći ćemo u Sloveniju, vidjet ćemo se mi uživo. Pozdravljam sve gledalce, pozdravljam sve svoje čitaoce, budete dobri ljudi, molite se da nas poznate i da naučite šta je to ljubav.